Pa ja sam na mostu Dubavi, na Dunavskom mostu. Ma došao sam da se malo ubijem ljubavi! Ma tu su ti da je ostio sam ispod mosta, a ljubova su mi tu ispod mosta, a ključevi su u mantilu, da ne razvaljujete vrata! I to bi bilo to sunce moje! I krećem! Druže, druže, prijatelj, gospodin! Nemoj, molim, nemoj ovdje da skačeš, molim. Pa tamo sam postavio mrežu i bubnjeve. Ako sad skočeš, pa ima sve da mi pokidaš. Evo, pre dve nedelje mi jedan skočio i sve pokidao. Ako ti sad skočiš i pokidaš mi sve što sam uložio i zadužio se dobe, pa šta ja? Ja mogu da skočim odmah posle tebe. Evo, punem ti se u moje četvoro dece. Sve jedno drugom duve. Ako ti sad skočiš, ja skačem za to. Evo, šta će mi život ako nemam od čega doživiti? Ili me ubi, a onda skočaj. Pa prijatelj, pa ja nisam znao da ste vi ovdje postavili te mreže i struk, ali ja bi svakako morao da skočim. Moraš. Da, nažalost, moram! Pa što baš ovdje, burazeru, meni na glavu? Pa nisam znao da ste vi ovdje postavili te mreže i struk. Da ti nisi ostao bez posla možda? Ja sam, moj prijatelj, ostao bez svega. Sad te razumem. Imaš li ti porodicu? Zadržavaš me! Nepotrebno me zadržavaš! Vidi, samo još nešto da ti kažem. Ja sam po profesiji mašinski inženjer. Završio sam dva fakulteta. Fabrika mi je zatvorena i ostao sam na ulici posle 20 godina rada. Pribaranje mi je jedini izvor prihoda. Napravio sam brod koji sam sam finansirao. Uložio sam 15.000 evra. Zadužio sam se. Za motor, za mrežu, za dosta, ja sam da ulovim jato kitala, ne bih vratio dugo, da. Znaš li ti, prijatelju, šta je to parangal? Idi, ili struk. Ako ti potoneš do dna, jedna od mojih udica će te sigurno zakačiti. I ti ćeš ostati na mom struku, pa ću ja morati da te vadim i da imam posla sa policijom, jer je bacanje struka ispod mosta zabranjeno. Odredat ćeš me na robiju, u zatvor, deca da mi pomru od glada. Majka ih je ostavila, a postanu i bez mene. Završit će na ulici među narkomanima i pedofilima. Kaži ti, prijatelju, ti si vrlo dobar čovjek. I vidi ja to, vidi. I greota je to što ste naumili. Ne to što već mi planirati. Ne za vas, ne samo za vas, nego za čitavu naše društvo, za ovu našu napaćenu zemlju. Ko će ostati ako se pobiju ljudi kao što ste vi? Znate li vi koliko je ološa, bitango i pokvarnjaka svih vrsta kojima ne pada na pamet da se ubiju? Žive i ubijaju sve oko sebe, dok se, eto ovako fini ljudi, mirni, povlaču sebe, bežeći u smrt. Dobro, koliko vremena treba da izvadite to čudo iz reke? Oko dva sata. Dva sata? Da, ako radim sam. I pod uslovom da se nije zakačio neka poveća riba, recimo, ako je neki somo, ako vaše veličine, onda ima da izvlačim do jutra. Vidite, da li ste vi normalni? A ti mene vidiš da sam ja normalni. A vi stojite na ivici i ja vas samo molim da ne skočite ovdje, vrate, vidiš. Prolazi! Super! Moja prijateljica,
kapetan turističkog broda koja noću vozi turiste u obilazak grada. A ima sjajan program na brodu. Odlična klopa, prvoklasno piće, živa muzika, o, ženske. Šipkoru, striptize, predlažem ti, ako hoćeš da se provedemo jedno, što bi se reklo za pamćenje, da odemo jedno večer na njen brod. Evo sad je svirala, upozoravajući nas, da slučajno ne skočite, jer je pre 2 meseca imala jednu nepriliku. O, čovek, s ovog mosta, pa posred broda dok je vozila neku stranu delegaciju, i malo falilo da pobije i strance, i gradonačelnik, i on bio tu. To je pisalo u novinama, i na televiziji bilo. Svašta je bilo. Prijatelj, ja bih imao za vas jedan poklon za jedan ljudski razgovor u neljudskim okolnostima, ali molim vas, prijatelju, da ne bude da ste vi to sami uzeli, da vam sutra ne bi prebacivali. Evo ja ću reći sad moji, ma, nebitno šta mi je, jer uskoro mi neće biti ništa. Hvala ljubavi, čuješ li me dušo? Čuješ li me ljubavi? Šta mi to radiš, ljubavi? Pa nismo se dogovorili da se ovako rastanemo. Pričao si, obećavao si da ćeš brinuti o mene i da me nikada nećeš ostaviti sam, kao što si me zatekao sam one noći na Dunavskom keju. Htela sam da se ubijem, ali ti si spasio, jer sam ti dopustila. A sada mi ne dozvoljavaš da ti vratim dug. O ljubav moja, sunce moje jesenje! Pa rekao sam ti da me ne zoveš sunce moje jesenje. Ako si ti na kraju jesenje, ja sam na početku proleća, ljubav. Godinu dana se spremam za tu ulogu. Uzimam časove dikcije, jahanja, pevanja. Od skoro sam se upisala i na časove plesa, zbog one scene u Argentini na kojoj si ti insistirao da film poskupljujemo i u Latinskoj Americi, ne bi li vratili te silne milione. A ja sam bila protiv toga da film ne poskupljujemo i u Argentini, ali sam te poslušala kao i uvek, naravno, i upisala se na časove latinskog plesa. Rekao si, obećao si, nema te cene koju neću platiti, samo da napravim ulogu zanimljivu za ceo svet. A onda dušo moja, počelo je kukanje i plakanje, kako ćeš bankrotirati, kako ti je projekat izmakao kontroli, kako moraš da rasprodaš sve što imaš, kako si se zadužio kod nekih problematičnih ljudi, kako te je brat uvalio u govna, kako sam ja amater za ovako tešku i veliku ulogu. Amal, ko ti je to rekao? Ko ti je rekao da sam ti ja nazvao amaterom? Iako znam da ne znam, ja sam odlučila da se za ovaj film spremim kao najveći profesionalac. Ljubav je jedno, ako je uopšte više ima. Ljubav za ljubav, dragi moj, a jare za pare. Zašto mi klečite, gospodine, ovde? Kleči mi, molim vašeg prijatelja, da ne skoči ovde. A vi ste onaj ribar što je razapeo mrežu i... I struk. Ustanite, molim vas, ja sam tako nešto doživjela. To je bilo najveće poniženje u mom životu. Tu sam ostavio pismo za moga brata. Gospodine, ama to su i suviše privatne stvari da bismo pred vama pričali. Pa ne mogu, ne mogu tako da ode, ne mogu. Bez posla sam. Gospođice, ja sam inače mašinski inženjer. O, gospodine, drago mi je. Ja sam bila učenica ekonomske škole. Sve dok me jednoga dana nisu odveli na splav, znate, da tamo radim za šankom i plešem i tako to. Ovaj gospodin ovde me je spasio, a sada hoće da me se otarasi. Kaže, mnogo ga koštam, imao me, znate, za mnogo manje pare. Ma, što to pričaš? Ponoši se kao poslina! Prolja! Prolja! E, sad ću da se ubijem da ti ne gledam. Više, kako ti mačeš? Nemoj, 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 nemo
Pa da meni plešete, ja se nikada bi ubio. Kao mladić, igrao sam folklor u kulturno-umetničkoj sekciji. Bio sam jedan od boljih igrača i odličan student. A danas, sam ribokradica. Čovjek koji lovi ribu, težeći da ga policija ne uhvati. Luzer, luzer, gospodine! Ja ću jednog dana završiti kao i vi. Ali se neću baciti sa ovog mosta. Već sam gazele. Kad odlučim da odem, otići ću sa mosta sa koga nema povrata. Nema. Gospode Bože, da li je istina ovo što ja vidim? Gospodine, htio da skočujem, gospodice Igor, malo. Ja bih vam svašta dalo. Gospodin? Sve, samo da se ne ubije. Je rešio da se ubije, a vi mu igrate to neki ritualni ples. Ples za život. Gospodin je rešio da ode iz života, a mi mu malo igramo da se predomislite. On hoće da skoči, a vi mu igrate umjesto da pozovete kapetaniju, policiju, hitnu pomoć. Evo, dozvolite da vam ja prvo objasnim. Bez objašnjenja, bez pravdanja, molim te. Dozvolila sam ti da vezuješ svoj ribarski brod u pristaništu za turističke brodove. A ti mi ovako vraćaš. Igraš sa devojkom koja se oprašta sa matorim ljubavnikom. Spremnim da mi skoči na palubu broda i da mi pobije goste, turiste, strance, Norvežane. Ljude koji su došli da uživaju u lepotama grada sa reke, a ne da ih vraćamo kućama u kovčezima. Vi ste bolestan čovjek čovječe. Vi treba da se lečite, a ne da se bacate s mostova i ubijate ljude po brodovima. Malo nam je političkih skandala, samo bi nam još turistički palili. Molim vas, dopustite mi. Dopustite mi da vam objasnim, pa ja ga najbolje poznam. Drugi put, dete. Idete goli po ovom mostu. Hoćete da zazovete lančane sudare među vozačima koji vas gledaju tako obnaženo. Nego, gospodine, šta ste vi dok stojite tu na ivici mosta? Ma ja sam čovjek kome je stalo do remetrenog života, čovjek kome je država oduzela pravo da živi kao čovjek. I kad nemam pravo da odlučujem kako će svoj život da živim, onda imam pravo da odlučim kako će svoj život i da završim. I ja završit ću ga ovako! Stanite! Hoj, uzmite moj slučaj. Došla sam na ovo pristanište kao devojčica od 10 godina, tražeći bilo šta da radim. 20 godina sam radila najteže i najprljavije poslove da bih preživela i školovala se. I još 20 godina sam uložila u kapetansku uniformu i turistički razvoj grada. Počela sam kao čistač klozeta po remorkerima, da bih danas nosila kapetansku uniformu sa pozlaćenim epoletama. U sve to obolela sam na bubrezima. Pitanje je veliko da li ću uvidjeti novogodišnju jelku. Ove godine... Kolektivno u crno, da. Hoću da kažem da ovakvi kao što je ovaj riba, ili ja, ima još bar 100.000 ljudi na ovoj reci koja je već prilično na lošem glasu zbog vas takvih egocentrika, bezveznjaka, perverznjaka, ludaka, bolesnika! Ma nemojte da me vrećete! Ja sam došao ovdje da završim sa svojim životom, a vi me vrećete u posljednjim trenucima života! Nemoj da se dešavate, bre! Zar si morao da dođeš ovde, na ovaj most, da se tresem i drtim dok prolazim ovuda, od tolikih šuma, planina, jezera, reka, pećina, tavanica s paučinom, pruga, ti si odabrao baš ovo mesto da meni skočiš na glavu. Jer bih ja posle pogibije turista morala da podnesem ostavku i ubijem se iz službenog pištolja. Dogovorite se, brate, kad skačem. I objavite, skačemo ponedeljkom, sredom i petkom. Vi skačete, ja čekam i svako radi svoj posao. Ako vas jednog dana bude više, možete i kolektivno da skačete. Gospodine, morate li vi da se ubijete? Da, nažalost, moram. Pa ja sam iscrpio svoje elementarno dostojanstvo ovoga života. To ne znači da sam bolestan ili lud. To nije bolest, ma to je stav. O, majko moja! Što me ne ostavi u šumi da me vuci pojedu? Otac mi je bio šumar. Izdržavao je nas 9 dece, od kojih je 5 stradalo
od zveri, zmija, pečuraka. Najstariji brat mi se smrzao u krevetu. I sad posle svega stojim na mostu i gledam jednog ludaka, molim ga, i njegova dva luda prijatelja koja mu igraju pred samoubistvom, da se ne ponovi slučaj od pre 2 godine kad mi je isti takav skočio na brod i pobio pola orkestra. 4 vrhunska muzičara iza kojih je ostalo 11 siročića. Tad se nisam ubila misleći da je to incident, a ono postade epidemija. Bio sam svedok tog događaja. Baš sam postavljao mrežu dole ispod mosta kada sam čuo krik samoubice, onda vrisak muzičara. Samo se začulo raštimovano sviranje violine. Violinista je bio u ropcu, ali nije ispuštao violinu, ne. Gospodine, da li ste vi telesno zdrav čovek? Ako izuzmemo to vašu ludu glavu i duševno stanje, da li postoji nešto što vas je slomilo i dovelo do ovde? Ne, koliko mi je poznato. Ma što to radiš, ljubavi? S kim se to dopisuješ? Hoćeš baš da ti kažem? Evo, sada na rastanku. Više se nikada nećemo videti kad ću reći. Sa tvojim bratom, gospodinom producentom koga ostavljaš na cedilu. Ma, nisi mogla da sačekaš da ja odem, pa da mu onda javiš radost vest. Ma ti stvarno si bolestan čovek. Lepo kaže gospođa kapetan. Zdravi si fizički od mene, iako sam 30 godina mlađa. Ali si u glavi, bre, totalno bolestan. Sumnjaš u mene i svoga brata i ti o te jedan. Mir, devojčice! Hoćete i vi da doživite nervni slom, da mi se bacate s mosta. Šta je njegov suštinski problem? Koliko vidim, vi ste s njim veoma bliski. Gospođo kapitan, on je propao čovjek u finansijskom smislu, načisto. Neće ga pare, zadužio se kod nekih problematičnih ljudi koji prete da će da ga ubiju. Mene su zvali, rekli da će da me otmu i svašta rade, ako im za nedelju dana ne vrati dug od 100.000 evra. Učuti! Znači što sada te ubijem, znači maču na jedna luda, opanajte moja mila, opože moj jedini, šta mi se to događa? Teški zdravstveni problem, neka bolest koja nema leka. Novac, pa taj uvek može da se zaradi, napravi, pronađe. Šta ste vi po zanimanju? Budala, idiot, kreten. Pa to vidim nego šta ste bili pre nego što ste postali budala, idiot i kreten. Gospođo kapitan, ja ću sve da vam objasnim. On je sada totalno, emotivno, znači prazan, psihički skroz obolao. Pa vidite ga. On se ponaša kao robot, pa tu nema emocija, nema ništa. Ali, bio je jedan veliki arhitekta, sjajan arhitekta. Arhitekta? Čuveni arhitekta. Arhitekta? Vi se šalite, devojčice. Ne, ne, gospođo kapitan. Radio je po inostranstvu. Gradio je kuće mnogim bogatim ljudima, ali nije znao da naplati koliko vredi. Neće ga pare. Ja sam mislio da je onaj pevač meksikanskih pesama, da? Ne idi, bre. Alo, alo, sestro. Našla sam ti arhitektu za tvoj projekat. Veruj mi, divan čovek. Ima nekih malih zdravstvenih problema, ali je telesno potpuno zdrav. U glavi, znaš. Aha. Kad... A, pa ne može on sad da razgovara s tobom pred samoubistvom je. Ali to ćemo da sredimo, ne brini. Kada dođe, jeli? U 9. U 9. Nego, čini mi se, dok razgovaramo sve vreme, jedeš, sestru, žvaćeš sve, ko žvaćeš, ne odmoraš gube ni minut. Ćao! On dobio posao. Dobio posao! Pa, ako se dogovore, ako nađu zajednički interes, može da uđe u projekat izgradnje najveće marine na celom toku Dunava. Vrednost projekta je 200 miliona evra u prvoj fazi. Ja! Ja osvaću da se mislim 200 miliona evra. A u kakvoj marini je reč? Verujte mi, ne znam, ja se ne razumem u te njene megalomanske projekte koje ona celog života radi. Otiđite sutra kod moje sestre i ona će vam sve objasniti. Tako je bila i kad smo živjeli u šumi u našoj kućici. Ja joj kažem, ajde sestra da napravimo jednu zgradu s 11 spratova da ne spava nas 11 u kućici od 5 kvadrata. A ona kaže, ili ćemo napraviti
zgradu s 11 spratova ili ništa. Pa šta će nam zgrada s 11 spratova, šalim se u šumi, za nas 11, dovoljna je jedna soba. Ma ne, oduvek je volela da pravi megalomanske planove, verujte mi. Ribaru? Ne mi se ono brodo otkačio? Nije valjda. Obogu izginuće mi turisti! Puče kolop, jebem ti kolop! Drži utam! Daj sutra mojoj sestri, ona će znati zašto je šaljem. Oduh! Jao, svi će da mi se podave! Jao, boš! Pa da su jabi ti! Ako brod pokupi sve te kućice i pobjede u te! Ma ne! E, pa zašto mi su mi prvi? Pa, mogu je umjesto broda da nadleti avion, da vas pilot vidi, da odluči da vas spase, da aterira na prvu livadu sa rizikom, da se avion zapali i svi putnici strade. Gledajte, stavno. Pa ti plačeš. Ljubavi, pa ti plačeš. Čovjek koji plače, ima nade. Vratile mu se emocije. Hvala, gospodine. Vratila ga i rasplakala vaša dobrota. Ide me ljubavi. Živeće ovaj narod sve dok ima ribara! Ajde me ljubavi, polako. Hvala, Bože. Spasla je, bro. I stigla je u poslednji trenutci. A doplivala do broda, pa vam baš u poslednji trenutku vidi. Vidi kako se raduju turisti, jao, bravo, ajde, ajde, igraj. Jao, kakva sreća u nesreći, jao. Bar 10 bi mi se zakačilo za udicu. Na ivici mosta dok se ja dole postavljao mrežu i strug. Avantisti, imaj! Šte mi je brat? Ne mora da znači da je nastrado. Ima slučajeva kad su ljudi isplivali na obalu. Ovo jeste most visokog rizika, onda kad bih mu ja dao ocenu ne bi dobio više od trojnika. A jesu li ovo njegove stvari? Jesu, ali nemojte ništa da dirate dok ne dođe policija. Možete da uzmete to pismo koje vam brat ostavio. Ja ću se okrenuti da ništa ne vidim, jer ću morati da kažem sve što sam vidio, da. Bilo je slučajeva da čovjek ispliva! Pa, pre dve nedelje skočio čovjek odavde i isplivao do kafane, gde se od sreće toliko napio da je umro. Smrt je ipak došla kao posljedica viška tečnosti. E sad, ako vaš brat ne pije, ima šansu? Ima. Evo, slušajte se, molim vas.
Sendviče, ovaj narod voli sendviče. Izvolite. Samo lomite, lomite, ja moram da jedem. E, mogu da uzmem jedno 15-16? Mogu, uzmite 22. Da me pita prodavačica, koliko hoćete da vas pakujem? Ja kažem, dajte mi jedno 5-6 metara. Ili gradim, ili ne gradim. Ili projektujem, ili ne projektujem. Ili jedem, ili ne jedem. Tako, ja. A jedem, do padanja u nesvest. Pre neki dan sam bila u restoranu. Svaki dan sam u restoranu i kad mi kažu da je kuhinja ostala bez hrane, ja promenim restoran i nastavim da jedem. A nedavno sam imala poslovni ručak sa nekim Italijanima. I dok sam čekala da dođu, pojela sam celo jagnje. Kad su gosti došli i videli na stolu brdo kostiju, morala sam da slažem da je bila svadba i da su svatovi otišli pre 5 minuta. Verujte, dođe mi da odem na operaciju i povadim sve zube. Vi ste lepo vaspitan čovjek, pa nećete da kažete da sam ja obična svinja. Moja sestra psihijatra kaže, najbolje bi bilo da kupiš jedan lenger, okačiš ga u vrat i skočiš sa nekog od onih mostova. Pa ti sad vidi, prijatelju, u kakvoj sam ja situaciji. Otkazuju mi srce, jetra, želudac, bubrezi, bogata, a siromašna zdravlja. Tri puta sam se udavala za kuvare i sva tri su umrla kujući. E ste vi probali možda za nekom moćnom dijetom? E, drago moje dete, nema te dijete na celom svetu koju nisam probala i pojela u enormnim količinama. Pre neki dan sam otišla kod jednog poznatog terapeuta za psihosomatske poremećaje koji je skidao kilograme najpoznatijim svetskim facama. I dok sam stajala u redu, pojela sam ovoliku tacnu grožđa. Kad je sestra izašla da me pozove, hvala Jezus, to biste pojeli sve ovo grožđe, jesam, kupit ću vam 100 kila. Ama nije stvar u kilogramima, nego je to bilo plastično grožđe. Ja, kad sam to čula, krenula sam da skočim kroz prozor, ali je bilo prizemlje. Au, kakva sreća u nesreći. Da. Ovo je makete buduće Marine. Ja, molim vas, pogledajte što mi je taj poznati terapeut prepisao kao 100% sigurno u dijetu, samo da vidim gde je. Aha. Pogledajte, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, 3 litra zelenog čaja, 3 dvopeka, 2 tvrdo kuvana jajeta, nedelja, stolica, konopče, luster. Znači, Marina bi bila definisana na površini od preko 10.000 hektara. Izvinite, gospođo, ali projekat vam je malo... Megalomanski? Megalomanski, da. Pristajte li da budete deo budućeg arhitektonskog tima? Šef tima, glava i duša tima. Pa da, mi da volja odlučno, ali da, pristaje! Da, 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 pristaje! Tako se to je! Po celom projekatu od 10 miliona evra u prvoj fazi. A moj cilj je da duž desne obale Dunava, vidite, evo ovde je ušće, sad radim potpuno novi grad sa 2 miliona stanovnika. Već su ucrtane, vidim, zgrade za 200 pozorišnih sala, 20 operskih sala, 100 kafića. Vraće odjekivati od pesme i zvaće se Sunčani san. Lep naziv! Kako bih volela da živim u jednom takvom radu. Sunčani san! Da li verujete ovo što ja govorim, malo ste mi sumničali? Verujem, gospođo, on sve veruje, nego znate, cele noći je bio na mostu, pa je malo zbunjen. Verujem, gospođo, verujem. Živit ću sve da se Sunčani san pretvori u sunčevu stvarnost. Kad se ovako uzbudim, postanem jako, jako gladna, nervozna. Nisu mi dovoljni ovi sendviči, nije to dovoljno ali kalorija. Ali izvijete, gospođo. Da li bi, molim... Hoćete li jedan... Šta, kondome mi nudite da jedem? Ba, mislim, hoćete li jedan bi sedim? Ne. Devojčice, da li bi bila ljubazna, molim ti da otrčiš tu do restorana na uglu i kupiš mi jedno 10 kila prasećeg pečenja. Za vas. Moram odmah nešto da pojedem, da se smirim. Može, evo. Može, evo. Novčanik, je video neko? Pa, tu je bio. Izvinite. Može, nema mi novčanika. Izvinite, ja imam samo 100 evra. Može, može. Biće, biće, 10 evra je kilo, taman. Da, da, da. I vidi dušo, ako ti ostane nešto si ti ne kupio i molim te 2 kila crnog hleba. Beli mi je strogo zabranjen. O, kaj je ljubav! Samo sa vas. Neće kupi to da se... Ma ona je došla sa mnom, našla će se za mene. Pa vaša sestra je zamolila da me pripazi.
Moja sestra zna ko je ona, ali ne zna ko ste vi. Ja sam Baksuz. To vam je nadimak? Mo ne, to mi je zanimanje. Lepa preporuka. Treba mi je Baksuz od kako sam se rodio. Ja sam, gospođo, gradio projektovo i za one koje moraju da ruši. Ja sam arhitekta, srušena zgrada, kuća, spomenika mostova. Pa sve što sam gradio, ono se poruši, gospođo. Pa šta je ovo? Sve ruševina do ruševine, nema ni jedne cele zgrade. Ali vidi se na osnovu temelja da su to bile lepe kuće. Da li ste vi, gospodine, gradili neku kuću sa stotinu spratova? Ne. Neki zamak, neki dvorac, nešto da čoveku prosto zastane dah pa da kaže Bože moj, je li nešto ovako uopšte moguće? Ne. Niste? Nisam. Šta je tam? I jao, evo me novčani. Bože, bogata i zlapela. Molim vas, uzmite svojih stotinu evra. Izvolite. Ma nije trebalo, trebalo je, trebalo ne, je! Ne, ne, ne. Uzmite! Nije trebalo. I grad i zemlja su puni hoštapera svih vrsta. Lopova, mangupa, bitangi, političara, poslovnih ljudi s dozvolama da kradu. Trebalo je. Kome pričate? Pa zbog jednog takvog sam ja dospio u dugove. Zaduživao se čovjek od nekoliko miliona evra, a ja sam se kod kamataša zaduživao 50-60 hiljada sa kamatom 10%. I još mi nekoliko njih juri, hoće da me ubiju. Evo sam radio džabe, evo hoće da me ubiju, gospođo! Dužni ste 100 hiljada evra. Pa kako ste znali da je 100 hiljada evra? Pa da li samo 100 hiljada evra? Pa jednom čoveku plus nešto drugom, plus nešto trećem. A, kad se dodaju i oni čija ste imena trenutno zaboravili, 300 hiljada evra. Pa, kako ste znali? Nevjerovatno. Kad sam vas videla na parkingu kako izlazite iz taksija, pomislila sam, crna sesto kapitane, što mi posla ovog mamlaza, što mi posla ovog budalu, ovog šmokljana. A to je ne bi mogao ni kućicu za papagaje da napravi. Pa taj da je skočio s mosta. Ne bi mi pao u vodu, nego bi ga vetar šibnuo negde u neke njive, u strnjike, u svinje, da ga ni svinje ne bi pogledale. Tako sam izgledao. Još gore. Idem ja. Vratite se. Ali kad sam vas videla kako uspravno korakate, kako smelo nastupate, puni zdravlja, energije, potencijala, seksi pila, nekog čudnika. Pomislila sam, a ne, curo, prešla si se, ovaj čovek je samo trenutno posrnuo, trenutno se urušio, ali iznutra, apsolutno zdrav. Vi ste potpuno zdrav čovek telesno. Pa nikad nisam bio u bolnici, nikad nisam bio kod lekara, nikad nisam pio lekove. I nikad niste imali pameti, jer da ste imali 2 grama mozga, ne biste otišli na onaj mozga, u svoju količinu zdravlja bacite u reku koju vam je Bog podario. Dok se drugi ljudi bore sa najgorim boleštinama, nemajući novac za najjeftinije lekove. I što je najtragičnije i najsmešnije, vas je spasla moja sestra. I sama teška bolestnica zbog koja ja sve ovo radim. Nikad mi ne bi palo na pamet da zidam Marinu od 200 miliona evra. Da mi nije stalo da je obradujem za ovo malo života koliko joj je preostalo. A morate se nadati, gospođo. Molim vas. Pokušavam da smislim način da uđe u ovu luku svojim brodom. Javlja mi se svakog dana. Sestro, bolesna sam. Boleću teško od ove vlage, zime, hladnoće na reci. I ja sam je govorila da baci brod i napusti taj posao. Međutim, nije me poslušala i javila mi se tek kad je ozbiljno pobolela. Bubrezi su mi stradali od stalnih upala. A nama je to hronično. Deda nam je umro sa 10 godina od tuberkuloze bubrega. Deda vam je umro sa nepunih 10 godina. Da, što je to čudno? Pa bio je tako mlad. Za umiranje? Da, mlad, premlad. Ima jedna jedina slika. Bio je tako do stola, do stočića. Po neko kuće, kućence. Otac sam je govorio da ga se rođena majka slabo sećala.
kad je deda umro čuvajući u šumi jednu ovcu. Babi su javili tek posle 2 godine. Ko da javi? Kako da javi kad ničeg nije postojalo? Ni puteva, ni struje. A ja danas gradim ovu marinu i želim samo jedno. Da moja sestra uplovi u nju i veže svoj turistički brod za siguran vez. Ama morate se nadati, morate verovati u budućnost. Moram verovati u budućnost? Da. Kako da verujem u budućnost sa jednim okom? Na drugo vas jedva nazirem. Ovo oko mi je veštačko. Juvelir mi je napravio dijamanata. Šta ste se uplašili? Što drpcite? Sedite tamo. Ajde, otvorite se. Vi ste za svaku sutnicu ko poslednji ludak. Ne znam šta bi u poslednje vrijeme. Sjajno ste vrisnuli. Kad smo bili mali, jurili smo u šumi bežeći od medvjeda, vukova, zveri, zmija. Vrištali po ceo dan i bili zdravi kod dre. A danas, u ovoj bolesnoj civilizaciji, sve trpamo u sebe, guramo kao u kontejner i kad se taj naš duševni kontejner prepuni, dolazi do razlivanja otrova po celom telu. Čovjek se razboljeva od samog sebe. Vrisnuli ste, ja vam se divim. Nisam vrištao kad je trebalo, pa sam od muke provrištao. Molim vas samo da pozovem sestru. Alo? Ej, sestro! Bila sam juče u našoj šumi da vidim sestru. Od gde će me se sećati kad smo je ostavili tamo sa 2 godine. Ma dobro, ne zovete zbog toga. Otišla sam na planinu, na vrh. I vrištala sve dok nisam izbacila. Kompletno crnilo i sve. Hoćeš li da čuješ kako sam uvežbala? Slušaj. Molim vas kao malo pre. Šta kažeš, Jeli? Eh, nisak ludaka. Nego nisam te zbog toga zvala. Slušam ovde jednog vrlo zanimljivog tipa, arhitekta. Ogradio po celom svetu. Može da se iskoristi velikih potencijala, nego, znaš, volala bih da ti kao psihijatar dođeš i malo ga pogledaš, osmotriš, daš neku dijagnozu, pa znaš da ništa ne radim bez saglasnosti s tobom. Kada? Gospodine, jeste slobodni sledeća 2 sata? Moje vreme je vaše vreme. Ma ja sam iscrpio sve svoje vreme, gospođo! Čekate. Ja sad moram da pođem na poslovnu jedan ručak. Svađam se sa Italijanima, cenkamo se oko pišljivih 50.000 evra. Oni bi hteli i autostazu u okviru marine, a ja nisam saglasna gde to ide. Trka automobila uz jahte, molim vas. Ju, šta je njoj? Evo, izvinite, našao sam je na stepenicama. Pošteno se uradila. Jao, rek! Ja ne znam odakle je pare za ovih kuliš. Kontrolirala se mojom prasetim. Sada kad skočim u reku! Pa to radiš! I ovaj posao da mi propastiš! Neko mančino jedna kad ti ću se ubiti i najradije bi se zizdevija! Ovdje smirite se! Ajde sad, pošto li sadavite, pa daj, izgubite ovaj posao. Kako da vratite dugove? Ajde, izbacite taj bez iz sebe kao malo. Vrištite. Sjajno, pa najbolje do sada. Izazvali ste lančanu reakciju, što je suština teorija slažnja, da jedan čovjek prizne tako slažno, da izazvali reakciju drugog čoveka, drugi, treći, četvrtog, sve dok ne prizne cela planeta, svih 6 milijardi ljudi. Prisnuli ste, klanjam se! Ovo nije bio vrisak, ovo je bio elektrošok. Načisto sam došla k sebi. Pa vidi, umalo nisam umrao od čeče. Dakle ti tolika snaga, aman? Znala da si tako moćan, ljubavi. Moram na poslovni ručak, a na ručak ide mrtva gladna. Joj, izvinite, molim vas, ja sam kriva. A kad sam gladna, stalno mi se plače. Evo, gospodin. Pa moram da izmišljam kako mi je neko umrao. Mogu ja nešto, samo da... Recite, brzo žurim. Vidite, vaša sestra, tako da mi izvinite što tako kažem, nije normalna. Ona mene već 10 godina pravi ludim. I ja sam načisto sa živcima popustio. I ruke mi se tresu. Slušajte, gospodine, ako su u pitanju živci, zato je strušak moja sestra psihijatar. Ona uskoro dolazi, pa sa njom popričajte o tome. Ja idem, samo da vidim
Da li će dobro? Ej, moment, vibrira telefon. Alo? Alo? U, Giovanni! My dear friend Giovanni, so nice to hear you! Wow, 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 wow! Momento, Giovanni, momento! Molim vas, kao malo pre, on voli iznenađenja. Molim vas. Pa, Giovanni! Giovanni, Giovanni! Ja ništa ne čujem. Giovanni! Ništa ne čujem. Samo je samo krklja. Bože, da se nije šlogirao. Pa gde je sad pred potpisivanje ugovora? Giovanni! Dragi moj prijatelj, ušalio sam se, Giovanni! Pucale su mi kule na opne, ništa ne čujem. Pa ovo je bila eksplozija. Ovako nešto sam čula samo dok su avioni probijali zvučni zid oko bombardovanja. Ja ne znam, bravo, dakle ti tolika snaga. Pa ja kad sam te vidio na mostu, ja sam mislio, ovoga greo te ispašavati. Ja sam vrisno samo to što mi je ona rekla. Pa vi ste mi svjedoci da mi je zamorala da vrisno najče što mogu. E, da je meni neko ovako vrisno u slušalicu. Ja bi bre načisto šlogirala, pa si roti taj Giovanni. A izvinite, a gde je toalet? A tamo na kraju hodnika. A? Da. Evo, majko moja, mi je lud. Tebi se sviđa ovaj arhitekt, a? Pa nema pojma. Znaš, dok je bio, možda i normalno. Volala sam s njim da pričam, to je tačno. Zajedno smo im razgovarali. Možda mi je bio i neka zamena za oca koga nikada nisam imao. Jao, majko moje! Ovo je motor! Od ucita brata mog čovjeka, ovdje da me ubije! Jao, majko moja! Monster kill. Jesi ti onaj s mosta? Da, ja sam. Šta tražiš ovde? Doneo sam kapetanovoj sestri svežu ribu. Gde je taj kapetan? Pa, na brodu. Danas ima prezentaciju vina koje organizuje ministarstvo privrede i ja sam joj donao 100 kila sveže ribe. A da nisi među tom ribom, isporučuje moga brata! Gospodine, šta me to pitate? Ma znaš ti šta ja tebe pitam, znaš veoma dobro. I slušaj, neću ti čitati cijelo oproštego pismo. Pročitati ti samo jedan njegov deo. Moja veza sa ovom malom kurvicom prerasla u nešto ozbiljniji odnos, a ja sam se magarac maturi zaljubio kao da mi je poslednje. Čak sam planirao da se oženim njome sledećeg meseca, Međutim, drugovi su mi stegli, omču oko vrata i tako dalje. Ko je to? Ko je to? Ko je to? Ko nju ucenjuje, ko je komanduje? Zbog koga je ta mala kurvica dovela moga brata do mosta? Pričaj! Ubiću te! Ja ne znam, ja sam učinio sve što sam mogao, pa ne znam! Šta ja, šta ja? Jesi li nekada bio mrtav? Nisam i ne bih voleo. Ma slušaj, slušaj ti. Pa ću sutra i tebe i kapitana da vidim u reci pristaništa u 7 sati. Ako dođe onda mala kurvice po jedni ljude, ne bih posebno tražio. Znači sutra u 7, ko mi ne dođe, doći ću na sahranu! Ja sam kurvica, džubre ono pokvareno. Dok sam bila s tobom, bila sam sunce, mesec, zvezda, danica i sva nebeska tela zajedno. Što ti ne pustiš ruke, budalo jedna, pa vidiš da je otišao. Nije izgleda da se vraća. Ja, majko moja, ja, majko moja! Thank you.
prema ruci, urolujući sve ću vas pobiti. To je brat mog čoveka, inače budala. A gde je gospodin ubica, samoubica? Odnosno kapetan rečeno mi je da će me čekati ovde. U toaletu, posle rumu, posle vrištanja. Zašto vi, gospodine, sve vreme držite podignute ruke? Plašite se mitraljeza? Da, da, bio sam ranjen dva puta jer su mi govorili nema predaje. Ja sad kad vidim oružje, ja sam dignem ruke. Ja u bioskop kad vidim oružje, ja dignem ruke. I publika kaže spusti ruke, budalo jedan, ali ja ne mogu, to ja ću... Lečila sam jutro s jednog ratnog veterana, pa mi je umjesto honorara da ovaj mitraljec. Imam punu kuću heklara, bombi, pištolja, pušaka, kalašnjikova, automata. Naravno, ne uzimam ja to da bih naplatila svoje usluge, već da bih otrgla oružje iz ruku onih koji su spremni da ga upotrebe. Ko čitate svaki dan, gledate televiziju, zakucala sveku u ekser u glavu. Ocekla jezik sveku, izbio tašti oko, pobio pola sela. Zašto vi, gospođice, plačete? Molim? Gospođo. Gospođo kapitan. Ja sam psihijatar. Kapetan mi je sestra. Da. Ja ću vam sve objasniti. Izvolite. Ubukni sve ću reći. Recite, pričajte, pričajte. Gospođo! Da ste na kauču. Vaša sestra kapetan. Jedna je najobičnija pitanga, ološ, propalica! Ološ, propalica, možda što kapetan. Da! Kapetan smo i uniformi s papom. Ološ. Ona je mene navela na prostituciju. Kako? Kada? Za 15 godina me je odvela na kjer. Prerano, prerano. I? To je strašno! Šta? Ona je zlikovac! Koga ću ja pre ili kasnije ubiti, sigurno! Zašto je moja sestra zlikovac i neki monstrum, imate li kakvih dokaza za to? 100 dokaza, gospođo! 100 dokaza i 100 ljudi, pa poslednji vam je gospodin arhitekta! Što priča ovo nam? Moja sestra kapetan ima uniformu, ima kapu, ima brod, a ima i sirenu! Reći ću ja sve, pa makar i mene ubila. Evo, vaša sestra kapetan je jedan običan trgovac robljem, trgovac nesrećnim ljudima. I to što ona ima brod, što priča da ima brod, nema brod. Ona nema brod. Ja nemam čamac, ja nemam ništa. Ona nema ništa kad imate kapetansku, odnosno tu ribarsku uniformu. A ona nosi kapetansku, ima i zlata epolete. Pa ona ima tu kapetansku uniformu koju oblači kada nas dvoje zaustavimo nekog jadnika da ne skoči. I što je najgore, mi to radimo već 10 godina za džabe. Vaša sestra nam duguje 30.000 evra. Ja smo se lepo dogovorili. 300 evra, da, 300 evra po spašenom samoubici. Koje ona kasnije preuzima i šalje dalje gde idu, to mi ne znamo. Nemamo pojma gde dalje idu. Čekajte, ako mogu da razumem. Vas dvoje ste uz pomoć moje sestre, kapetana, spasili 100 ljudi. 100 ljudskih života, koji bi da nije bilo vas, završilo na dnu reke, ili tako? Da, ona bi dolazila na mostu, tako reći, gola. I onda nesrećnik bi pogledao i rekao, mogu da skočim svaki dan kad hoću, ali ovako je ženska mi se nudi sad i nikad više. Sad mi je sve jasno. Dakle, da je ovo pravna država, da funkcioniše pravosuđe, vi biste za ova humana dela, za ove fantastične radnje, za ovo spasavanje ljudi, morali da imate punu kuću odlikovanja, plaketa za po 2 godine, ordenja i u najmanju ruku nacionalnu penziju. Nacionalnu penziju? Da, devojčice, znate li vi ko je sve u ovoj zemlji dobio nacionalnu penziju za poslove koji se ni približno ne mogu meriti sa onim što ste vi učinili? I evo ja ću sada pozvati mog prijatelja da vam odmah to obezbedim. Alo? Ej, prijatelju, slušaj, šalim ti dvoje ljudi, kad ih budeš video, pucaj od zdravlja, ne brini. Razumećeš zašto ovako urgentno zovem. Nemoj da mi se vrate bez nacionalne penzije. U redu. Molim vas, idite
sutra kod mog prijatelja. On će vam dati ogromnu adresu i telefon. On će vam dati nacionalnu penziju. A vi ne dolazite bez nje. Požurite. Hvala vam. Pa to je najmanje što mogu da učinim za vas. Hvala. O, kapelo, arhitekta. Ljubavi, ti si želeo da me oženiš, jel tako? Da. Da li još uvijek želiš da me oženiš? Ako preživim, napad čija? O, sad ćeš da ga preživiš, sad mora da ga preživiš. Ajde, ajde, sad ću ja tebi sve da donesem da ti bude dobro. Uživaj ljubavi. Imate napad čira? Da, da. Ovo dvoje vaših prijatelja poslala sam kod svog prijatelja po nacionalnu penziju. Najminimalnije što mogu da im učinim. Nacionalna penzija? Da, nemate pojma šta su sve učinili tokom 10 godina. A vi imate napad čira, zbog čega? Nešto se čir mi je poradio sramote, ubit ću se! Kakve sramote, molim vas? Ma ja sam tom čoveku u nekom Giovanniju, mislim da se zove Giovanni Čogani, vristo u telefon, najveće što sam mogao. Vristuli ste u telefon Giovanniju? Da! Znate li vi, gospodine, ko je Giovanni Enrico de Lezanjeli? To je jedan od najvećih građevinskih svetskih magnata. Njegova kompanija Giovanni Classic Corporation gradila i gradi u poslednjih 50 godina najeminentnije objekte širom sveta. Upravo završavaju zgradu od 400 spratova u Singapuru. Pa zašto, za Boga, da vrisite u uvo milijarderu? Pa vaša sestra mi je tako rekla. O, Bože. Ubit ću se, Bože moj, mili jedini, ubit ću se! Ne, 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 gospodine, vi ste zaslužili da živite, čovjek sa takvim osjećanjem krivice, sa takvim osjećanjem odgovornosti, zaslužuje da živi i ja ću sad proveriti šta se dešava tamo kod Giovannija. Samo malo, molim vas, negde sam ostavila telefon, sačekajte da pronađem. Odmorite se, pružite noge, molim vas. Užite te vaše noge. Onda vidimo gde je Vito, ovde je veliki lom, dragi gospodine. Halo? Halo? E, sestro, ja sam. Kako je to galama? Molim? A, svira vam trubači. Gde je u ovo dana, doba dana trubači? Šta? Potpisali ste ugovor? Ma ti si genije, ženo. Ma nemoguće. Znači, Giovanni nije ljud što mu je ovaj gospodin vristo uvo. Ha? Pa kažemo da je to kod nas običaj da se nekome drekne uvo kad se potpisuju ugovori da poslovi krenu sa srećom. I jeli, pušim. Otkud pušim? Ja nisam zapalio cigaretu od kako su mi ocepli pušačku nogu. Nisam onda lude čopova da pušim. Jeli, a ko je to? A, moj bivši muž. Daj mi ga. Daj mi ga, molim te, odmah. Daj mi ga kad ti kažem. O, gde si, ljubavi moja bivša? Slušaš trubače i prevodiš Giovanniju. Prevodilac. Prevodiš ga preko one stvari. Hoćeš da čuješ šta ja slušam? Ma kakav mocut? Slušaj, molim vas. To je dvor od jednog čoveka. Kao malo prevristite. A? Jesi čuo? Šta kažeš, ljubavi? Boš! Ja tebi! Jo, kako je to džubre bilo, gospodine. Pa dok sam bila s njim, pušila sam 100 cigareta dnevno. A da sam ostala s njim, odsekli bi mi i glavu i obe ruke. Hvala vam još jednom. Veliko vam hvala. Bože, mozak ste mu protresli. E, ja ću sada da sednem, pošto će vas moja sestra sigurno zaposliti. Hoće, da. Da napišem. Zaposlit će me sigurno. Da, da, da. Sada ću sestri da napišem jednu vrstu pretporku. Zapravo to će biti više moja sugestija, moj jedan stav, moja odluka, da ste vi jedini čovjek sposoban da započne i završi ovako grandiozan projekat Marine na celom toku Dunava.
Samo malo. Rekli su mi da ste neki dug pominjali od 300.000 dinara. Nije dinara. Nije dinara? A čega ako nije dinara? Idem ja. Sedite, kako je to malodušnost. Dakle, 300.000 evra. Evra, da. Evo ovako. Gospodinu arhitekti, na ime mesečnog isplaćivanja zarade davati 50%, a 50% usmeravati ka poveriocima, tako da mu dug bude otplaćen za 6 meseci. Vratit ćete moj dug! Vi ćete ga vratiti ako budete dobro radili. Hvala, gospođo. Radit ću, neću spavati. Hvala vam! Hvala! Gospodine, samo malo. Talo mi se gubi. Ali telefon, evo, vibrira, samo malo da vidim. Neko mi zove, samo čekajte, molim se. Alo? O, kume! Ti si? Gde si, čoveče, nisam te čula 100 godina. Ma, moramo na neku pijanku, kume. Belo, samo belo vino, kume. Ništa drugo. Uskoro. Što kažeš, kume? Ma nije valjda. Kad su je doneli? O Bože moj blagi. Pa nije bilo donatora, kume, znam da bi poživela još. O majko moja mila, o Bože moj, ja ću s njom pa da odemo u istom trošku. Pa koliko je još preostalo, kume? 2-3 dana. Ako ti tako kažeš, dolazim da se dogovorimo i da se oprostimo. O Bože, dragi Bože! Vaša sestra je bolesna. Otkud znate? Pa rekla mi je vaša sestra biznismen, što gradi ovaj projekat oko ove marine. Ona bez oči vam je rekla za onu bez bubrega, a vi sve to pričate meni bez noge. Pa da. Pa ja ću mi pomoći, gospođe, moramo mi pomoći. Ne možete, gospodine, dragi moj prijatelju, vi ste arhitekta, niste lekar. Ako je jedan od najboljih stručnjaka za bolesti bubrega, moj rekao da je preostalo još 2-3 dana. Ama da je 2-3 dana i kraj. Daću mi bubreg ako ima vremena za transplantaciju. Vi ćete dati bubreg, vaš bubreg. Da, daću mi. Pa imam 2, gospođe, mogu da živim sa jednim. A šta će mi ta jedna ako nemam zdravlja i ako mi stignu neki ljudi? Mole mene noći spasne da se ne ubijem, gospođo. Moramo joj pomoći! Vi ćete dati... Idemo, doktorka, idemo! Vi ćete dati bubreg mojoj sestri da ponovo bude zdrav čovek? Da! O, dragi moji gospodine, sačekajte me tu u dvorištu kod automobila, samo da javim kumu da dolazimo. Idemo! Alo, kume. Slušaj, imam donatora. Pa nećeš da veruješ. Sam se ponudio da da bubrek. Da! Ima dobrih ljudi, kume, na ovom svetu. Da ih nema, sve bi načisto propao. Thank you.
sam znao da će biti ovako, ubio bih se još pre 2 meseca. Sad ću da skočim u reku u Drenovima. Nemoj ljubavi, molim te. Pa nije još sve izgubljeno. Kako nije? Ma pobjede na šta su nas napravili. Bez noge, bez oka, a pobjede da ne pominjem. A šta ja da kažem? Pa pogledaj me, ja sam još mlada. Trebalo bi da se udam. Ko će mene ovakvu krnjavu? Ne, ne, ne. Ništa ne vidim. Vidim samo reku i moj kraj. I da vas sve na kraju pitam šta je zajedničko za sve nas. Zašto Vuk ne pase travu? Bože, kako ti je to pitanje sada na rastanku? Pa nikada se više nećemo videti. A ti me pitaš zašto Vuk ne pase travu? Valjda ne voli travu, šta drugo, ne. Ma Vuk ne pase travu, zato što to ovce rade za njega. Mi smo ovce, koje celoga života pasu travu za Vukove, za krvoločne zveri u ljudskom krznu. Zveri su nam pojele oči, ruke, bubrege, noge, popili svu krv. Pa mi pasemo za njih. Još od malih nogu, dok smo bili jaganjci. Pa pogledajte na šta liči. Pod nas troje ne može da se sastavi jedan čitav čovek. E, zato smo mi odlučili da sestre strpamo u zatvor i angažovali smo najboljeg advokata u gradu i u državi. Tako je, ljubavi. Četvrta sestra od one tri advokat i ona hoće da nam pomogne. Znaš, hoće besplatno da nas zastupa. Je rekla da hoće sve svoje sestre da strpa na doživotnu robiju, ali bez naše pomoći to neće. Gospodine, odložite samoubistvo, potrebni ste mi živi. Tako je. Kao živi svedok. Ako se bojite, možete biti i zaštićeni svedok. Ako u ovoj državi nema pravde, otići ćemo u Međunarodni sud pravde u Strasburu. Ako treba, i pred Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija za odbranu teritorijalnih prava. Pogledajte nas četvoro na 4 noge sa 4 štake, 4 bubrega i 4 oka. Ići ćemo. Jer naša jedina teritorija je naše telo koje nam je nemilosrdno rasparčano i raskomadano. I da vas pitam, da li znate zašto Vuk ne pase travu? Ma vi to mene pitate, mene ovcu, zašto Vuk ne pase travu? E sad ću da se ubijem, zbogom ljubavi vidimo se na kumaciju sve! Kanite! Kako sada skočiti? Generalna proba bez mosta. Pa mosta je stvarno pravljen. Na Dunavu bi bio napravljen još prije nedelju dana, ljudi. Ovaj most kao da grade moje sestre. E, stvarno, ljudi, ovo nema mosta. Nema, stvarno. Igramo pre na mostu bez mosta, a premijera nam je za 4 dana. Ma, jeste, sve vreme pričamo o mostu, a mosta nigde. Nigde. Gospodine reditelju, da li ste tu negde? Možemo li mi imati jednu generalnu probu kao uslovima na premijeri? Pojavite se! Gde je on sada? Gde je umetnik nestao, da ga vidimo? Jao, ljudi! Sad ga zvali iz bolnice! Pa dobio sam sit! Pa dobro! Tako, tako! Sina sam dobio, baš! Ti si oženjen! Lažeš! Ja znam! On nije oženjen, to je laž, kukuru. Ma, malo sam oženjen. Ja sam ubila kuma, ima ženu, radi u Milanu, kao mi znači. Pa to mu je 15 studenta od 16. žene. Čekaj. Ja sam s njim pola godine, ma ja ću te ubiti i zamati. Možda je on imao ti 15 žene od 16. Ali sa mnom će to bude malo drugačije. Iz ovih stopa
Da ga ubijem! Ali ti plaću zbog njegovu žena, a ne zbog mosta, mi nemamo most, nemamo premijeru! Ja idem da njega ubijem, a onda skačem... Ej, odo ja do bolnice! Ma skačem za pravog mosta, ne mogu da izmatim! Marko, neće, Marko, neće ući, molim te, zvoni ga u neku bolničku kapiju, nek ide na selo kod rodbine. Ona je potpuno luda, ja je najbolje znam, a već je odgovarala za teško prebijanje jednog suflera. A opet ja da trčim, samo ja! Ajde trči! Ajde trči ti! Pa idem ja, boli me noge! Ti mene boli sve! Tri meseca probamo, tri meseca skačemo, tri meseca gladujemo, tri meseca plačemo, svemo se! A on sve vreme pravi decu tuđim ženama, a i nama. Ja ću ga sačekati. I kad se pojavi, pucat ću mu direktno u čelo! Ma, neću nikog da ubijem. Ovo je ipak samo pozorište.